Kaže, jedan je veliki klanjač i onaj koji je volio namaz i džamiju. Jedno jutro na sabah, dok je se probudio, dok je uzeo abdest, kad je krenuo u džamiju, na pola puta ove džematlije se vraćaju, dvojica se vraćaju tim istim putem iz džamije. I on kad je njih sreo, kaže, jeste li to, braćo, završili? Kažu, oni, jesmo, evo, završili smo. Vraćamo se kući. On je tada uzdahu, pustio jedan uzdah, toliko tužan i toliko težak, iz žala što nije stigao u džemat na sabah namaz. Da je ovaj to vidio i razumio zašto je on uzdahnuo toliko, i kaže mu, kaže, brate, daj mi sevap od tog tvog uzdaha, a evo ti sevap od mog namaza, ja bi ti sad dao sevap od mog namaza koji sam klanjao jutros u džematu.